Ljudi da ne snimaju. Nemoj da oboriš taj sirup. Ja bih jedan challenge i moramo da pojedemo malo keksa. Daj da ti otvori. Što će ti makati? Mama, pa što snima? Ja sam uzela sam. Mihajlov šor. Evo, otvorio sam. Evo, prvi keks. Naravno, ovo tvoj šor. Nosi ga nego. Mihajlo je ovako mali, nosi ga. Nemoj to malo. Skini Helen. Reći da jedno preko drugog pogleda. Ja ne mogu staviti. Gledamo tamo. Rinski cajt, djavo. Da. Da bilo da živimo s velikoj post.